Tokom borbe Martina i Vesna doživjela su ozbiljne povrede. Nakon lekarskog pregleda ustanovljeno je da je Martinina povreda nešto što mora da se leči nedeljama i da povratak na teren ne bi bio lak ni tada. Vesna je obnovila povredu ovoga puta mnogo ozbiljnije, a svaki novi izlazak na teren bio bi opasnost da može da dođe do još ozbiljnije povrede. S tim u vezi lekarski tim je odlučio da ni jedna ni druga takmičarka ne mogu da nastave svoj put u Survivoru. Devojke, kao razložne i pametne, znate i shvatate da bi vaš dug oporavak stavio vaši saplemenike sa kojima ste prošli 60 dana u veoma nefer poziciju. Martina i Vesna, nemam šta drugo da vam kažem osim da saosećam sa vama. Ljudski saosećam sa onime što se sada dešava, što vam verovatno prolazi kroz glavu i onime što se dešava, a vi niste ni pomislili da se može desiti. U ovoj fazi igre teško je nekome reći s Bogom i kada izgubi u duelu, kada je bio tu, borio se za sebe, ali nažalost nije uspeo. A ne reći vam bilo šta kada je neka sila nad kojom niko nema kontrolu odlučila da se to tako desi. Martina, ja verujem da je ovo jako teško, vidim to po tebi i kažem ti još jedno, mogu samo da se osjećam sa tobom. Vesna, takođe. Martina, reci mi šta ti prolazi kroz glavu ovog trenutka? Pa... ovoga... ne mogu vjerovat da sam izdržala najgore dio Survivora, gdje sam svakodnevno umirala od gladi i htjela doma. I onda kad je napokon došlo neko bolje vrijeme i kad je postalo lakše i sve da sad moram napustiti, ne znam šta da kažem. Martina, ja se nadam da si svesna koliko je tvoja povreda ozbiljne prirode i koliko bi svaki sledeći izlazak na poligon bio opasnost da ceo život nosiš posljedicu toga. Svjesna sam da sam i došla sa dosta ozljeda koje sam zakrpala, ali nekako sam baš samo ono, bila uvjerena da je Survivor igra za mene i najviše od svega sam htjela doći u Survivor i onda otići ovako bez veze nekako mi je baš teško. Martina, Survivor apsolutno jeste igra za tebe. I to će se složiti svaka osoba koja se ovdje nalazi. Ali prosto neke stvari su u životu bitnije od bilo čega, a najbitnija stvar za svakog od nas je zdravlje. Koliko sam ja razumeo, to jeste neka stara zakrpljena povreda koja ti se ovdje obnovila? Pa puna sam starih ozljeda, ali ovoga, stvarno sam... glupo je reći, su mi govorili ono, nemoj aktivirat će se kad tad, ali zadnju godinu dana sam potrošila puno novaca da se pokrpam i da budem spremna za ovo. I nekako ono, izdržala sam prvih mjesec dana i mislila sam to je to. Ono, bit će sve okej. I evo sad pred kraj, kad je ostalo tako malo, nažalost nije izdržalo. Svega sam svjesna, ali evo,
baš mi je teško što je to sada. Da mi se bar dogodilo na početku, bilo bi mi, ja mislim, lakše. Martina, ponovit ću još jednom. Pokazala si ovdje da si ti rođena za ovu igru. Letela po terenu. Bila opasnost svakog trenutka za protivnika. Bila vrlo često sigurna za svoje pleme. Ali, nažalost, neke stvari nisu u domenu kontrole i toga ćeš, siguran sam, biti svesna kroz koji dan, ako ne sada. Kao razložna osoba koja se sportom bavi ceo život, shvatit ćeš da je ova odluka ipak u tvom najboljem interesu. Šta si naučila o sebi, pre svega? Pa evo, nakon ovog Survivora stvarno mogu reći da znam da mogu sve što poželim, jer ovo je stvarno jako teško i svaka čast svakome ko sjedi ovdje i svima onima koji su ovo prošli, baš imaju ono moju vječiti naklon, jer smatram da je ovo stvarno teško. Naučila sam da mogu stvarno sve, da se mogu strpiti za sve. Naučila sam da je život bez čokolade moguć, ali da nema smisla. Naučila sam da smo stvarno jaki i da je sve onako kako posložimo u glavi, čak i kada mislimo da nešto ne možemo. Dovoljan je netko tko nam kaže, u redu je, ovo je još jedan težak dan koji će proći, sutra ćeš biti jači. I to je stvarno tako. I ne znam, evo, uhvatili ste me nespremno, nisam spremila govor za odlazak. Nisam očekivala da će biti danas. Draga Martina, nisam ni ja. Ali me interesuje koliko si zavolala ove ljude koji se sad nalaze pored tebe. Pa jako, jako, baš sve njih. Ono, za mene koja baš ne volim biti okružena ljudima i koja je onako previše ljudi oko nje uvijek. Nekako svaki od njih mi je baš ono prirastao srcu i stvarno smo bili 24-7 skupa. Svi su me naučili tolerirati. Mojih 100 puta dnevno gladna sam. I evo, stvarno, kapa do poda svakome. I ono, sve ih volim. Evo, istaknula bih tu Mihaelu koja mi drži glavu od prvog dana. Jer stvarno, stvarno je ovoga bilo teško i stvarno sam par puta htjela onako odustati. Tako da, evo, ona je moj favorit, ali bilo tko od ovih ljudi da odnese titulu zaslužio je, jer evo, stvarno tu sjede s razlogom. Martina, da si titulu jedine preživjela odnela ti, bilo bi apsolutno zasluženo i to će se složiti svaki član i tvog plemena, i crvenog plemena, i Mario i ja. Hvala. Vesna, dogodilo se jedno, pa se dogodilo drugi put. Prosto niko ne smije da rizikuje da se desi i treći put. I da ti, nakon Survivora, ne hodaš normalno, nego kao neko kome treba pomoć. Čini mi se da si ovu odluku prihvatila razložno, razumno. Da li u shodno tvojoj profesiji ili dugogodišnjem iskustvu u sportu gde si videla sve moguće povrede, toga nisam svestan, to možeš samo ti da mi kažeš, ali siguran sam da ćeš, ako kad ti prenoći i kada sve ovo prođe, shvatiti da je to stvarno samo i jedino za dobrobit vas nakon ove prelepe igre u kojoj ste bili. Da, nisam očekivala. Peh je to što se desilo, ali s druge strane, stvarno duboko verujem da ima razlog zašto je tako sve kako je. Mirna sam, nije mi drago, ne mogu to da kažem. Život i karijera profesionalnog sportiste je uvek puna povreda. Nikad na povredu nisam gledala kao na nešto strašno, nego bukvalno kao na sastavni deo karijere. Tako i ovaj put. Koliko god je bolelo pre dve nedelje, bolelo je na igri ovaj drugi put kad se desilo, nisam mislila da će to da me udalji, ali s druge strane razumem skroz situaciju i prihvatam je, naravno, nema šta. A jedna i druga shvatate da smo došli u fazu igre gde bi apsolutno bilo nefer prema ostalim takmičarima s kojima ste ovde 60 možda najtežih, ali i najlepših dana svog života. Da neko čeka ili dve ili više nedelja do samog kraja da vi ne učestvujete u igrama, već lečite povredu. Po svemu što sam shvatio, pitanje je da li biste uspeli da se izlečite za taj period do samog kraja. Ja sam svesna svega toga, opet sam malo razočarana zato što bukvalno deli nas, da ne kažem, par dana do
tog saživota. Jasno je meni bilo da ja neću moći dugo da se takmičim, odnosno da možda već prva sledeća izlazim. Mislim da sam u tom velikom veću mogla da imam neku, ajde da kažem, zanimljivu ulogu. Volela bi da se tako desilo, nije, opet kažem, prihvatam. Vesna, ti si ovde među najstarijima. Životno iskusna, profesionalno iskusna. Na terenima si bila dobra, značila si svom plemenu. Bila si sve bolje i bolje, tačnije. Prosto dolazile su igre koje su ti više ležale. Kada sažmeš tih 60 dana koji su prošli, kakav je bio tvoj put u Survivoru? Mislim da je put svih nas u startu bio adaptiranje. Jedna velika adaptacija, neki šok, onako, što fizički, to psihički mnogo više. Ušli smo u neku avanturu koju niko verovatno nije mogao da pretpostavi, osim možda Mihajele, koja je donekle proživala to. U prošloj sezoni adaptacija je tekla, ne mogu reći, lako. Neko je prolazio brže, neko je zaistajkivao na tom putu, ali negde svi smo došli i shvatili da možemo da preživljavamo na jako malom unosu hrane, na spavanju, na tvrdom, na svim tim izazovima i problemima koje smo imali, prosto na životu koji je ni sličan onome što živimo napolju. Tako i moj put bio ovde. Imala sam malo u startu problem da se distanciram od problema drugih ljudi. Bila sam svesna kad sam ulazila da će verovatno to da mi se dešava, da će mi se ljudi obraćati za pomoć. Prihvatila sam to, onda sam shvatila da mi to suviše oduzima snage, da ja bijem tuđe bitke, onda sam malo kao krenula list u nekom momentu. Možda nije ni bitno sad toliko da analiziram detaljno. U igrama sam se okej osjećala s obzirom na svest da već dugo ne treniram na profi nivou, odnosno ne treniram uopšte. Tako da sam tu negde isto ispunila svoje očekivanja u odnosima s ovim ljudima s kojima sam delala svaki dan. To je nešto najlepše i to je nešto definitivno što će mi ostati u najlepšem sećanju i kao highlight ovog Survivora. U sve izazove koje smo proživljavali svi zajedno, zbližilo nas je. Mnogo smo različiti, više puta sam to analizirala, spojeni smo, ne znam ni ja kako, ali opet svi smo iste dane živeli ovde. Mnogo toga zajedno prošli i to nas je sigurno mnogo zbližilo. Ja sam jako zahvalna na svom putu. Bilo je malo previše suza, ja nisam takva napolju. Ja sam emotivna, ali ne plačem napolju. Ovde je bilo dva puta zbog povrede, dva puta zbog nekih porodičnih stvari, ali nadam se svi, ovo plavo pleme i ovo crveno, da će me napolju mnogo bolje upoznati. Ja sam lagana, volim da se šalim i tako da mi je, kad sam onako analizirao, nisam mislila da ću ovaj pozdravni oprošteni govor držati, ali kad sam analizirala neke stvari tako danima, gledajući u more i razmišljajući, razmišljala sam kao, okej, nadam se da moji ljudi napolju nisu previše brinuli, nisu mislili šta se s njom dešava, s obzirom da su manje osmeha viđali, a možda više tih nekih kriza. I sad sam otišla u neku filozofiju, izvinjam se. Ne, jasno mi je to. U ovom trenutku ti je sve dozvoljeno zašto se nisi pripremala. Kažem ti, nisam se ni ja znao pripremao. Pripremao sam se na jedno jako lepo večer sa vama. Na jedno lepo večer sa kojeg bi neko otišao u duel. Ali lepo i prijatno zato što 60 dana je 2 meseca. 2 meseca daleko od svih. 2 meseca daleko od svega što ti znači. I ja vas apsolutno razumem, kao što vas razume apsolutno i Mario, ali ti si i sama pomenula sada, ovo je poslednji plemenski savjet sa koga neko ide kući. I pomenula si veliko veće u kome bi možda mogla da imaš neku ulogu. Pre svega zbog toga što sam pomenuo da si starija i iskusnija, ti nisi polarizovala ni jednu stranu svog plemena, ti si bila nekako uvek između. Gde si sebe videla na kraju? Videla sam sebe u ujedinjenju. To mi je bio cilj da tu doguram, onda opet kažem, plavo pleme gledam sve vreme, sa mojima sam se koliko toliko združila i zbližila, sa njima nažalost nisam imala priliku, to ujedinjenje je bilo neka šansa da i sa njima ostvarim neki dublji kontakt i razgovor. Tako je kako je. Šokantno mi je dalje sve i trebam vjerojatno neko vreme da procesuiram, ali sve je okej, idemo dalje. Stvarno mislim da prilika koju sam ja dobila i koju su ovi ljudi dobili, ne treba da se nikad, da tu veliku priliku koju smo dobili ne treba nikad ostavi neki loš trag. Tako da ja iz ovoga želim stvarno da izađem i uzdignute glave i sa osmehom na licu, kao proživala sam jednu neprocenjivo vrednu avanturu. Ponosna sam na to šta sam pokazala i
nadam se da će i ovi drugi ljudi i moji saplemenici uspeti da izvuku tu neku lekciju i te neke suštinski bitne stvari koje smo ovde uspeli da doživimo i nadam se shvatimo. Katarina, video sam suze na tvom licu. Da. Navikao sam da vidim osmeh. Vidim sada i osmeh, ali malo više siv nego inače. Ovo je viša sila i to shvatate svi ili ćete shvatiti pre ili kasnije. Ali mi reci kako se ti sad u ovom trenutku osjećaš? Pa jako sam tužna, zato što stvarno nisam očekivala da će Vesna otići i onda mi je to šok i onda ne mogu da sakrijem suze, zato što sam stvarno tužna nekako, ja se pored nje spavam od početka, s njom najviše pričam, mislim ona sa svima nama najviše priča, ona je nekako stvarno zdrav razum ovog plemena. Uvek čuva poslastice, daje nama, uvek sve hoće da podeli, nikad nije sebična. Uvek je nekako racionalna i ne znam, nekako iznad svih nas, tako sam je doživljavala i ona nam je tu kao neka velika pomoć. I onda sam ja baš bila srećna da svi uđemo u ujedinjenje i da imamo nju bar tu, iako ne priča, da bude tu jer nekako stvarno znači. Tako da sam ja stvarno tužna. I mislim da nekako je to stvarno neki prijatelj koji će ostati za ceo život, jer je ona takva nekako. Stvarno lagana, starija skoro 20 godina od mene, a opet tako lagana i ono na svačiji nivo može da se spusti, sa svima može da priča. I ne znam, stvarno mi je žao. Nisam ni s njom razgovarala, nisam mislila da će ovako da se opraštam od nje i ne znam. Tužna sam, stvarno sam tužna.